Tako da, eto, možda ova ekipa i ostane zajedno. Specijalni agent, i dalje specijalni agent. Da, ajde, recite Andriji da vam promeni svoj nick. Biće lakše za sve nas. Ili u stvari mogu ga zovem specijalni, ako... Specijalac. Specijalac, da. Kreće ovde CSGO.RS.K, B sajtu, Unkind, video jednog čoveka Uroš sa jednim fragom u konektoru i sada kreće ka B sajtu. Biće ovo veoma teško za igrače CSGO.RS.A, moraju da ubiju Uroša odmah, ali dobar i crossfire. Tako da, za sada imamo malih tehničkih problema. Vraćamo se ovde u studiju dok to ne rešimo. To će vjerojatno biti ubrzo rešeno, mislim da, da nam je nešto igrica u problemu. Malim problemima tehničkim. Svakako, Đole je tu, samo obuku onaj ogrtač iz Harry Pottera. Pa sad da ne vidi. Da, tu je on, ali mi se vraćamo u game. Da. Za sada nemamo zvuk, ali uskoro ćemo najvjerojatnije dobiti. I vidimo da je posle posla dobio prvu rundu i to je Def izveo Raven, ako se ne varam. Pošto, da, i Pava sa 3 kila, što je odličan početak za njega. Vidjet ćemo da li će sad odlučiti da... da, ne, nije. Mislio sam da će ostati, da ćemo ostati dovoljno para, da će igrati on sa Max Jamicom i tako, takvim mečima, ali u stvari to je da Urošu. Uroš koji ulazi dole u konektor i na close range će pokušati da nađe fragove. Tu se nalazi tri igrača sa GRS, a to su Xerox, AVN i ne mogu tačno vidjeti kao posljednji. Da, Xerox pronalazi ovde Uroša, AVN ostaje na 16 health-a, odličan headshot Xeroxa. Tu pričali smo njemu, dosta je dobar igrač, ume da otpuca dosta dobro, ali da, ima taj... poznati srpski streamer. Da, Nikola streamer. Stavljamić, ima manjih problema sa kompom kog sam ja video u posljednje vreme. A da, čovjek kupio kompo od 1500 euro i overclockuje procesor na 5 GHz. Pa dobro. Pa ono što ne bi imao. Pa, da. Alo. Zeki tehničar, zeki IT management. Da, nisam siguran da li igra na laptopu, pošto znam da je poslednje dve nedelje pracovao i vežbali su dok on je bio na laptopu. Nadam se da su došle komponente koje su mu bile potrebne, znam da ima tih problema, nadam se da igra na kompu. Ali vidjet ćemo, onaj prvi headshot je izgledao kao da je na PC-u. Raven ovde je primetio igrače na dugom, daćemo Otovu koji će malo zakasniti jer su tu izašli već igračice sa GRS-a, ali Pava su u odličnoj poziciji, pronalazi tri fraga, posljednje Zeroku su da može pronaći i Slaynesa ovde. Raven će biti taj koji će ubiti Slaya i Andrija sa posljednjim fragom na impulsu. Poprilično laka runda za njih. Izgubili su samo Uroša koji je bio dole u konektoru i sada Raven opet daje Mag 7 Urošu, iako ostatak ekipe ima UMP-ovi M-ke, s druge strane CSGRS sa 4, tačnije 5 kalaša. Da, Uroš igra tu poziciju u konektoru i jeste Mag dobar za to, ali videli smo da možda ne dovoljno dobar. Pavas hteo ovde da nađe neki frag kroz ovaj smoke, međutim mislim da je video samo jednog igrača, dosta informacija za njega. Sada Uroš tamo sa magom, kreće ovde i boostovaće Pavasa. Dobra postavka igrača posle posla za sada, imaju i boostovanog igrača tamo na best sajtu i više nego dovoljno informacije za posle posla. Tamo Pavas gleda ceo mid i evo vidimo ovde i WC, a s druge strane ovi gledaju short. Da vidimo da li će možda AVN imati ovde susret sa Ravenom. Može, kako je, da, kakav je crosshair placement ovde Ravena, može definitivno AVN ovde da ga ubije, ali odlučit će se da ne otvore opšte vrata. Evo sad će krenuti, dobio je flash, odlično to radi Slay, nije bio to AVN. Tako da to će biti prvi frag za CSGO.RS. Da, i sviđa mi se što svako zna svoju ulogu prilikom tog otvaranja vrata. AVN je gledao kratko dok je Slay bio taj koji je gledao gore. Andrija ovde pokušao ubije igrača CSGO.RS-a, ne uspeva u tome. Xerox je taj koji je našao frag
i sada Uroš i Pavas 2 na 4 situacija, jedini igrač koji je low, da tako kažemo, je ABN, sa mak sedmicom ovde pokušao Uroš nešto više da uradi i pronalazi Sleja koji je bio u sajtu i sa SNS Helta, veliki sad ovde zadatak Pavas ima da pronađe killove, pronalazi Xeroxa, ali Impuls je tu da završi rundu, 2 killa za njega, 2 za Xeroxa, to su ta dva nova, tako da kažemo, igrača u ovoj ekipi, i ABN naravno s njima, ali Fajkus i ABN imaju malih poteškoća ovde na početku, dok s druge strane Pavas zaista hoće da dokaže da je dovoljno dobar da igra sa njima i 7 fragova. Ovde sada pikuje mid sa AWP-om, ali Xerox pronalazi glavu Pavasa. Ugo je bio loš, Pavasov video ga je Xerox i CSGO, šta da kažemo, u glavi su čudo. Entry u rundi za CSGRS i sada veliki, moram priznam, zadatak ima ovde Uroš, jer mora da preživi. ABN će biti tu prvi koji će imati kontakt s njim. Naći ovde frag ABN, kao što sam i mislio. I sada 3 na 5 situacija za posle posla na CT strani. Dosta će biti to teško da se odbrani. Da, veoma, veoma teško. Sada vidimo Impuls ovde zauzeo celo to duže A sam i krenuće on tamo i krenuće oni da splituju ili ne, vraćaju se tamo ka B sajtu, međutim tamo su već dva igrača posle posla i sada je već krenuo tamo Andrija, mislim da nije video nikog i kreće i execute ovde za CSGRS. Ovo će biti lepo vidjeti da vidimo da li će posle posla uspjeti da se odbrani od ovako nešto. Bacit će flash Andrija i dobar prvi frag, ABN uopšte nije obratio pažnju tamo na njega, Slenes će ga ubiti. Upada ovde i Raven od Fajkusa, odlična glava, sada Impuls. Impuls neće naći taj frag. Unkind, 1 na 3 situacije, da vidimo da li on može da kače ovo za svoju ekipu. Ne, pašće od Fajkusa i to će biti još jedna runda za CSGRS. Da, malo spori početak, kao što sam već rekao, za Fajkusa i ABN, ali Na ovom full buy-u su pokazali da i oni zaista znaju da pucaju. Vidimo sada ovde eko runda za posle posla. Za pepeavci, zvaću ih pepeavci. Ono, posle, svaki put kad govoriš, postane čudno posle nekog vremena. Još ako moraš da kažeš i reč posle u rečenici, ne daj Bože. Tako da pepeavci ovde pušuju long, tačnije A duže, čekajući ih tu ABN. Nije ih primetio, tajming je bio malo lošiji, ali on pronalazi dva fraga, Fajkus, Xerox i Slenes po jedan i to je brza, veoma brza runda za CSGRS. 3-2, izgubili su te prve dve runde i od tada tri full buy-a i tri, tako kažemo, pobjede za njih. Da, vidimo za sada i dalje nema AWP-a na strani CSGRS-a. A Uroš je kupio AUG. To je isto zanimljivo i iskoristit će ga tamo ka longu. Ovo mi se sviđa, moram priznam, jer na tu daljinu AUG je nevjerovatno precizan. Fajkus pronalazi jedan kill, Andrija tu da vrati, ali ovo je, moram priznati, prednost za CSGRS, posebno na overpassu. Malo su sad rasti ovde. Impuls. Veoma precizno. Pa, puška da, sad moraš i da je pogodiš sa istom. Da, pronašao je tu frag. Frag, Impuls, pao je Uroš i sada još teži poziciji CT igrači. Pavas igra dosta agresivno ovde na midu iza ovog smoka. Morat će da se povuče, to i radi. Ovo će biti teško da se odbrani ovde igrači posle. Da, izgleda neki standard CSGRS da zauzmu taj deo mape, taj toalet i duže A i onda se vrate ovamo ka B sajtu. Slay ovde ostao sam, vjerojatno želi da fejkuje i da baci neki smoke, da povuče rotaciju sa B sajta i onda nameštaju se sada i igrači CSGRS-a tamo, ali ne, neće baciti Slay ništa, lete smokovi ka B sajtu. Unkind opet u ovoj poziciji, uf, odličan timing ovde za ABN. Taman što je Unkind krenuo da rotira, bacio ipak Slay taj smoke na A i planta će bombu Xerox. Sada 2 na 4 za posle posla, teško da oni mogu, izgleda da Pavas hoće da sačuva ovaj AUG. Zanimljivo je što eto ta puška na CT strani AUG
nije one shot hit shot kao što je SG na te strani. Bukvalno obe puške su po meni iste, ali eto, izgleda da SG ipak dosta, dosta jači i precizniji. Da vidimo da li će možda Xerox naći nekog od ova dva igrača, preostala dva igrača posle posla. Kreće sada i Slaines. AVN je ovde isto blizu, primetili ga ovde Andrija, pada i Pavas od Slaya. I to će biti četvrta runda i nema sačuvane puške za posle posla, a nema nijedna puška u ovoj rundi. Da, dosta ovo lako za sada, da tako kažemo, ide igračima CSGRS i kao što si rekao, imaju te neke standarde da zauzimaju određene delove mapa, ali vidimo sada malo drugačiji tempo, brzo će oni napasti B site, očekuje ovde flash, dobit će flash i Slay pronalazi Unkinda, AVN je tu da nađe frag na Andriji, Raven je ovde imao šansu da nađe jedan kill, ali nije uspeo, AVN je bio brži od njega, brži i precizniji i sada ovde gleda push ovaj iz konektora. Pavas Juroš se busti ovde da... Je li ga primetio? Nije ga primetio AVN tu kad je skočio. Njih dvojica će vjerojatno ostati tu, čekajući neke exit fragove. Nemaju oni tu šta da posebno izgube, dok s druge strane AVN naravno ima pušku i trebalo bi zajedno kao ekipa da izvuku na jednu stranu. Pričali smo već o tome da su ekipa, da vežbaju, da zajedno igraju neko vreme, tako da siguran sam da znaju protokol koji je u ovakvim situacijama. I za sada moram priznati, dosta ubedljivo to izgleda sa strane CSGRS-a. Xerox ode u lošoj poziciji, poginuće se od bombe. Xerox spada i Pavas, ali i puška za Uroša. Da, i puška za Uroša, to je velika stvar za njega. Imaće on da baci tu pušku i uzet će AWP. Vidjet ćemo da li će on igrati sa ovim AWP-om. Pretpostavljam da hoće, s obzirom da, da, zadužu ga ide na mid. Da li pik, da. Da, kreće na mid Uroš. Da vidimo da li on može, za razliku od Pavasa, da nađe neki entry ovde. Dobio je nade, odličan nade Slaya. I ostaće Uroš na 66 HP, ali brza igra ovde Xeroxa i AVN-a ka shortu, međutim neće naći oni ništa, čuo ih je sad i Andrija kako oni vraćaju. Dobar i nade, skinu 30 HP po 15, tačnije oba igrača. Zauzeli su igrači CSGRS-a tamo short, Slay ovde jedini čovek za CSGRS tamo ka A-sajtu i gleda da možda neko ne krene da flankuje ili ne krene da pušuje tamo duže ili mid. Sad su izašli tamo i Fajkus i AVN, opet neki standard, sad će Fajkus izgleda biti taj čovek koji će zauzeti duže. Dobar je ovde timing Xeroxa, međutim nije ubio, ali evo ga, vraća se i ubi Andriju. Odlično je to odradio Xerox, sada će igrač posle posla resmokovati, evo i smoka CSGRS-a tamo ka dužem. Da se najave da imaju i tamo igrače, odlično ovo radi sada Impuls, ubijan Kinda i to će biti 5-3 za CSGO-RS. Da, 5-3 i opet prednost u rundi je stekla ekipa CSGO-RS-a. Raven ovde pronalazi frag na Slaynesu, pronalazi na Fajkusu, ali Xerox je tu da vrati taj frag. Maši ovde Uroš sa AWP-om, javno je to kaznio, ubio je Uroš i sada Pavas opet po ko zna koji put ostaje sam protiv tri igrača CSGO-RS-a. Pronalazi prvog AWP-a, pronalazi frag na Impulsu, ali ostaje na samo 12 health-a i vidjet ćemo da li sada može da reši ovo u svoju korist, da napokon posle dobije jednu full buy rundu. Nisam siguran da zna gde se Xerox nalazi, pretpostavlja da je na kratkom. Xerox ovo dosta dobro igra i ovdje će biti duel i Xerox dobija to, pronalazi glavu Pavasa, klačuje ovo za svoju ekipu, tri fraga u ovoj rundi i još jedna runda za CSGRS. Dobro su šansu, da tako kažemo, imali igrači posle u ovoj rundi, ali nisu uspjeli da kažemo iskoristi to. Ostoje Pavas, stoji jedna na jedan situaciji, nije rešio. I vidimo opet Uroš sa tim AWP-om. Nije se baš nešto pokazao za sada sa njim, ali vidimo da sada ovde ide u Monsteri. Pikoć je vjerojatno tu neće naći nikoga. Dok Andrija nalazi Fajkusa, na kratko to je bio čini se onaj boost koji su pokušali, nisu uspeli. Slaynes je tad bio brži, a i Flash je bio doduše u toj situaciji. I vidimo ovde Pavas sada i Unkind čuvaju zajedno mid. Rotirali su se Unkind i Uroš, da.
Da, sad Pavlas ovdje naći će... Neće naći Slaya. Naći, da. Odlično to odradio Slay i vratit će taj višak koji su imali igrači posle. Andrija 48 HP, Slay 50. Izašli su kao pobjednici u tim duelima. Sada Zerlax ovdje ka VCU, Impuls. Evo AWP igrač u kome smo pričali za CSGO RS. Da vidimo, doći će ovdje uskoro do duela između Impulsa i Uroša. Popet će se ovdje i Uroš, novaj boost. Definitivno Uroš iz ove pozicije mora da nađe barem jedan kill. Ali za sada se ne pokazuju igrači CSGO RS-a i Impuls je prošao tamo, sada Impuls može da dobije ovo. Ali spremat će se on za smoke i ovo će biti vjerovatno neki napad, a Xerox odličan frag. Uroš pravi odličan frag Xeroxu. Za malo da ubije i Slaya, Slay sada pokušava da shoulder picku navuče na sebe i odlično to radi. AVN u odličnoj poziciji ubiće Uroša. I još jedan execute CSGO RS-a, ocekuje rotaciju ovde igračima posle. Plentaće bombu, imaju i molotove, bit će ovom veoma teško. Slay ima molotov, AVN ima molotov, tako da dosta teška situacija ovdje za posle. Kreću oni u taj retake, dobre i anti-plan pozicije. Evo prvi molotov već leti na bombu, igrači posle nemaju smog da ugase to i ostaje samo Raven, ima 8 HP. Teško da Raven ovdje može nešto više da uradi, čak i da je našao jedan kill. Možda bi bilo ok, ali sedma runda za CSGO RS. I lepo, stvarno lepo, poslane prve dve izgubljene runde CSGO RS. Sedam za redom. Da, i spomenuo sam Abrana da ima sporiji start, odmah mi je ono, dokazao da grešim. Pričao sam o njemu kao igraču koji zaista ima puno potencijala i kao jedan od većih, da tako kažemo, talenata. Još je on mlad, ali vidimo da odlično pika kanter. Prvi je sa 10 fragova i vidimo ovdje Impuls sada pronalazi Pavasa iza drveta, čini mi se da ga je probušio kroz drvo. Uroš sada ovdje u dosta lošoj poziciji. Kada bi ispušali to igračica SGRS-a, našli bi taj lag frag i opet bi to bilo 3-5. Ne znam koji put bi se našli u situaciji 3-5. Xerox ovdje gleda dugo, overić Uroš. Uroš pronalazi frag na Xeroxu, niko nije tu da vrati. Impuls je ostao na samo 4 helta, neće on prvi napasti. AVN je dosta low bio, ali spusti ga Uroš na 3 helta. Unkind ovdje dolazi na dugo sada da pomogne. Ubio Impulsa koji je imao, ne znam ja, 5 helta, čini mi se. 3, da. I Raven sada ovdje ostaje sam 1-2 protiv Slaya i Fajkusa. Mislim da nema neke šanse on u ovoj situaciji. Da je možda 1-1, mada ako uzme AWP, nikad se ne zna. Ima tamo na dugom AWP. Ako ga napadnu igrači CSGRS-a, ko zna, ima tu i dalje šanse za njega, ali čini mi se da oni ne znaju gde se on nalazi. Trebalo bi da su ga čuli, ali... Da, nesrećno za Ravena, on je krenuo ka dužem tamo, uzeo je pušku i misli sada da su igrači CSGRS-a tamo ka B-sajtu, međutim... Sad je već saznao da Planet uopšte nije na B. I mislim da bi sad u ovoj situaciji trebalo da sačuva, nema ni def, ima samo smoke, da kreće on, vraća se, krenuo je na trenutak, onda shvatio i vraća se da sačuva ovu pušku, možda ako ima vremena da ode do AWP i da uzme AWP, ali teško sada, već je kasno, tako da bit će to osma za redom runda za CSGO RS. Da vidimo da li možda posle ima neki odgovor na ovo što je za sada radio CSGO RS, a uglavnom su to bili neki standardi. To su bili neki standardi za ekipu CSGO RS-a. Pošli jednog čoveka na A. What? Šta? Svakako, da vidimo Uroš agresivan sa AWP-om dole u konektoru, da vidimo da li on možda... Gdje je taj kecur u kavu. AVN je ovdje uspio da spali Uroša. Čini mi se da Uroš tu dobio i nade. Nema šanse da on provio toliko vremena u samom molotu. Najvjerojatnije je dobio neki nade. Sve mu pada pod noge. Sve mu pada pod noge. Ha, da.
I ove, da, Fajkus, čini mi se njegova standardna pozicija je tu u tom, da kažemo, B kratkom matriksu. Jedan put je pao bez ikakvog napretka ili bilo čega, bez kila. Sada vidimo da se ostatak ekipe CSGRS-a približava njemu. Dolazi mu u pomoć i čini mi se da će ovo biti, da ovo će biti napad na B site. Dali su smoke gore za Heaven. Andrija je tu blizu na kratkom, Unkind je dao smoke za to isto. I sada ovde vidimo da napadaju igrači CSGRS-a, daju molotove dole u vodu. Andrija je odmah tu pored. Impuls i Xerox pronalaze dva odlična fraga, Xerox sa još jednim i ovo dosta loše izgleda sa strane posle posla. Wow, AVN nalazi frag na Pavasu. Ono što teo kažem je da spomenuli smo da su tim da vežbaju. Ja sam prvi rekao da je Overpass jedna od mapa koju oni žele da igraju i čini mi se da ovde sad dokazuju zašto. Dosta to da, dobro izgleda i uigrano veoma s njihove strane. S druge strane, posle posla nije ovo, da kažemo, njihova mapa. Dosta treba da, tu da se vežba, mora da bude dobra komunikacija, rotacija i sve to, a to vidi se da ne postoji. Pa da, ta više taktički spremljena mapa odgovara za sada za CSGO RS. Sada malo pasivnije pozicije igrača posle posla. Kao što vidite na minimapi, bukvalno su svi u formaciji 3-2. kako izgleda. Kreće i CSGO RS sa onim standardom za uzimanje dužeg. Imaju jednog čoveka tamo ispred B koji gleda ove rotacije i da neko ne krene da pušuje tamo taj B site. AVN ovde u konektoru. Odlična glava Andrije. Ubiće AVN, ali Impus nalazi frag i ubija Pavasa tamo koji je bio kod banke na sajtu. Fajkus ovde polako kreće ka Monsteru, međutim u loš timing za Fajkusa, ali naći će on ovaj frag i ubiće Unkinda. Odlično ovo odradio Fajkus, ostao samo na 30 HP. Sada se sprema i smoke Impulsa koji ide tamo ka CT-u. Leti i Flash, da vidimo da li mogu Xerox i Impuls zajedno sa svojim sagračem Slayom da uđu na ovaj sajt. Uroš je ovde, očekuju ih u ovoj poziciji. Xerox spreman, izgleda već po... Da, spreman je Xerox, ali Uroš odlično to radi, gubit će Xeroxa. Sada Slay, upada i Slay od Uroša. Uroš i dalje živi u ovoj poziciji, čak je dao i glavu. Ne, to je bio Andrej, izvinjam se, dao glavu Impulsu i evo Andrej ubit će i Fajkusa. Uroš u ovoj poziciji, možda da su igrači CSGO RS-a krenuli zajedno, a ne jedan po jedan. Možda bi i pao, ali svaka čast i Urošu, odbranio je svoj sajt za svoje saigrače dok je došla ta rotacija i onda na kraju i Andrija sa po dva fraga uzet će rundu za posle. Da, uzeli su prvu posle dugo vremena rundu igrači posle posla i Uroš zaista izvanredni headshotovi, tu tapovo je dvojicu na brzinu ih se rešio. Vidimo sada ovde opet taj njihov standardni spori stil, Fajkus opet kao on B sajtu, AVN u konektoru. Nema, čini mi se da je pomoć iza njega odmah. Mislim da tu ide zajedno, tako je, sa Xeroxom. I gore su Impuls i Slayness na A sajtu. Jedna runda gde oni nisu odigrali zajedno, gde nisu odigrali kao ekipa, gde su, kao što ti rekao, išli jedan po jedan. Izgubili su je odmah. Očekujemo njih sada ovde da vidim nešto, opet neki execute, neku zajedništvo i neku timski napad. Fajkus pada ovde na B sajtu. Pavas pronalazi Xeroxa na midu, tačno pre nego što je ovaj smoke pao. Idu smokovi za A sajt, iće i molotovi ubrzo, verovatno i flashevi će ispratiti. Sada dosta plići smokovi nego malo pre. Uroš na istoj poziciji, od malo pre malo poučenije do duše. Uroš pronalazi Slaynessa, Pavas ovde gori, izgoreće on u tom molotovu. Impuls je pronašao taj frag. AVN ne znam da li zna da je Andrija ušao u sajt, čini mi se da ne zna, ali pronalazi svejedno frag. Impuls pronalazi frag na Ravenu, ali Uroš je tu da vrati i rotiruje on skroz u banku, ostaje na 6 helta. AVN je pokušao da nađe taj frag, nije uspeo.
da je pronašao frag, možda je tu bilo šanse, ali ovako, još jedna runda za posle posla, malo su se vratili u život, promenili su držanje ovog asajta, do duše CSGRS je malo promašio svoje smokove, ali oni molotov je bio izvanredan. I sada još jedna runda, full buy, opet za posle posla, napokon su skupili svoju ekonomiju i mogu da imaju ove bajeve jedan s drugim, da. Da, Uroš je bio i opet bitan faktor ovde za posle posla, živio je dosta dugo i opet našao tri fraga, sada kreću brzo ka B-sajtu Zerox, odličan entry frag, padaju ovde i Ankaid i Raven, pada i Uroš, odlično, tri fraga Zekija. I to će verovatno biti još jedna runda CSGRS-a, Pavas teško da može da klače ovo 1 na 5, AVN, naći će taj frag i odličan. To će biti 10. runda za CSGRS. Da, odličan headshot ovde AVN na Pavasu, flick shot. I sada ovde imamo situaciju da poslednja runda Hafa, posle posla, iako su dobili dve runde za redom, dosta igrača je s njihove strane palo i u ovoj rundi su primorani na neki loš buy sa svi imaju head armor, iako nisam sasvim siguran da im to treba protiv pet kalaša, ali svi imaju digle i 5-7-e, tako da može to dosta dobro da ispane po njih ako uđu neku ono blisku borbu, ali ovako vidimo da su igrači CSGRS odlučili da odu dugo, što znači dosta veliki range, prednost za puške. Fajkus ovde čuje, čini mi se, to je trebalo da čuje ovaj push, koji je to Ravena koji je ispušao skroz do te spona i sada Fajkus Definitivno nije čuo u toj poziciji. Da, Raven dolazi sledeći. Da, vidjet ćemo sad Raven koliko on može da uradi ovdje za svoju ekipu. To je dosta informacije za posle posla. On je čak krenuo i preko dužeg. Međutim, sada se igrači CSGRS-a u pravom trenutku odlučuju da krenu prema B-sajtu. Kreću oni brzo, bacaju i molotove. I bit će to napad na B. Unkind ovdje mora da ubije barem dvojicu. Da li će ubiti prvog, ubiće prvog pada AVN, ali to je sve što će on naći. Sada Zerox u odličnoj poziciji, da vidimo Zeki, naće samo jedan frag, ubiće ga Uroš i dalje ovde živi od pada od Fajkusa. Fajkus odlično dva fraga i pada i Andrija od Impulsa i to će biti 11-4 half za CSGO RS. Da, i to na njihovi te strani, da kažemo, nepovoljnoj strani na Overpassu. I ono što je zaista bilo, da kažem, nesrećno u prethodnoj rundi, Raven koji je ispušao dugo, umjesto da je otišao mid, vidio bi tu četiri, čini mi se, igrača koji su rotirali, došao bi svima s leđa, imao bi mnogo ranije info za svoje saigrače da rotiraju ovako. Laka runda, da tako kažemo, za CSGRS. I vidimo CSGRS koji pušuju dva mid, dva su ušli u konektor, samo je jedan tamo čovek u heavenu. Pasivno igraju dosta u ovoj rundi i očekuju ekipu posle posla da uđe na ovaj B-side. Impuls pronalazi headshot na Urošu, prvi frag za njih. I vidimo ovde boost za kratko. Prošli su svi tu igrači posle posla, već ušli su. Pala se očekuje, ali on misli da će se boostovati ovde kod prozora. Da. I čekao je, međutim, odličan timing za Impulsa, ali ubiće ga Pavas. Sada kreću ka B-sajtu, Fajkus je tamo jedini čovek, Slay sa još jednim fragom i ostali su Pavas i Unkind. Da vidimo da li oni mogu nešto ovde za posle posla, pašće Pavas, plantao je bombu i samo Unkind, ne može on ništa i to će biti 12. runda za CSGRS, malo sam, postao mi je mozak na sekundu. 12. runda za CSGRS, za razliku od prvog hafa, uspeli su da uzmu ovu pištoljku. I vidimo sada full buy ekipe posle posla, s obzirom da nisu imali plant, neće imati pare ni u sledećoj rundi. Odlučili su se da uzmu pojačane pištolje, vidimo Pavasa na diglu. I sa tim pištoljem je zaista dobar, koji je igrao protiv njega, znaće. Sviđa mi se slika AVN-a ovog zooma iz Flash serije. Stvarno je prelepo odrađen. Zerox će pasti tamo od Uroša. Uf, ovde je one way smoke za Fajkusa, naći će samo jedan frag. Promenio je na USP, ali trebalo bi da reloaduje, što upravo sada i radi. Pada tamo Zeki, pao i Andrija.
Uroš sad ima 5.90 tek i veliki armor. Uf, opet odličan timing za Fajkusa, ali međutim, dosta je bolji, to jest dosta je loš MP9 na tu daljinu. I neće naći Fajkus taj frag. I sada izgleda da su se igrači posle odlučili da vrati ka B sajtu. Uuu, Slay, odlična dva fraga, ali neće naći i treći, ući će Pavas i Impuls. Pavas i Unkind, Pavas ubija Impulsa, a ostaje AVN da vidimo da li on može da klačuje. Sada su ga definitivno čuli, znaju odakle dolazi. Uf, nije trebao ovde Unkind uopšte da pikuje, ostaje Pavas, sada zna Impuls gde je Pavas. Uuu, sada ga je i video. Da vidimo da li može AVN ovo da klačuje za svoju ekipu, vrte se tu oko sajta i AVN će izaći kao pobednik i uzeti još jednu rundu za CSGO RS. Vratio se i po M-ku, ima def, tako da je sve okej. 13. runda za CSGO RS, izgledalo je dobro za posle posla, ali opet Slay ugasio dvojicu dole kod Monstera. Mogao je za malo i trećeg, međutim nije uspeo. I vidimo za sada, to će biti Force ekipe posle posla. Da, opet Force. Da, opet Force. Bacili su dva kalaša, ako se ne varam. Uroš ima kalaš i pancir. Pavas, kalaš i sve ove bombe, definitivno da neko bacio kalaš. Samo nisam video dole da li piše, vidjet ćemo svakako. Impuls ovde ka midu, da, Uroš je dobio kalaš od Ravena. Vidimo dole. A, Pavas. 3-3-3-3. Da, dobio kalaš od Unkinda. Definitivno su bacili. Kreću oni ka dužem. Videli su ovde Impulsa. Impuls bi trebao da bude mrtav. I jeste. To će biti entry frag za posle. Da, nisam siguran ko ovde nije odigrao svoju, da tako kažem, ulogu i primetio da su ispušavali tu igrači posle dugo, jer sigurno sam da je to neko morao da primeti. Sada dosta agresivno ode na midu, odmah izvan toaleta, igraju Slaynes i AVN. AVN je iza smoka, Slay je tu da mu gleda leđa, ali problem nastaje ako ispušuje dugo tamo igrač, nisi siguran ko je to. To je Raven. Uroš do duše nalazi ovde odmah frag na Slaynesu. Andrija odmah tu overava AVN, standardna pozicija u kojoj može se naći igrač ako je tu smoke. Sada Xerox ovde dobije malo damage od Uroša, ali uspeje da ga pronađe. Dali su molotov ovde Xeroxu i ostaje sada on sam 1 na 4. Sigurno sam da nema šanse ovo da reši, ali vidjet ćemo da li će uspjeti da pronađe još koji kill. Raven ga tu odmah čeka u banci. Ne verujem da zna da je tu. Očekujemo od Ravena da tu ispušuje. A s druge strane, Xerox ovde pokušava pronaći kill i ne uspeva. Andrija je tu sa posljednjim killom rundi na Xeroxu i izvanredan, u stvari onaj pik na midu, pre-fire-ovo je to mesto gde se nalazi AVN, očekivo je da tu bude igrač. Slaynes je isto lako pao, tako da veoma loša runda, da tako kažemo, CSGRS-a. Svi su nekako popadali bez ikakve šanse za borbu. Da, mislim da su ga čuli kad je spustio smoke na desni klik, da shvatili su da je verovatno tu blizu. Uf, odličan dva nade-a, AVN ostao samo na 14. I evo i treći nade. Kobe. Da vidimo Impuls, sada ovde ima društvo. Andrija bacio sam sebi ovaj pop flash. Impuls i dalje se prepucava, trebalo bi da padne uskoro i oće, ubiće ga Andrija. Tako da vidimo sada Fajkusa i Xeroxa tamo KB sajtu. Da vidimo da li mogu da nađu Unkinda ovde, ostaje 63 HP. Unkind ostaje i bez metka tu na pri kraju, ali ubiće ga Raven, ubiće Raven Xeroxa i neće mu dati tu pušku. Slay je ostao sam. 1 na 4, bomba za posle tamo na stepenicama. I evo, vraća se Andrija ili ti specijalac da pokupi tu bombu. Čuće ovde Slay. Odličan frag Slaya, da je našao i Pavasa možda i šanse za Slaya da klačuje ovo, ali ubiće Pavas njega i to će biti šesta runda za posle. Da, i dosta to dobro izgleda na njihovoj test raj, nisam očekivao da će oni ovakav otpor pružiti na te strani. CSGRS za sada ne čuju to baš najbolje, ima tu male miskomunikacije među njima, kao što smo vidjeli oni ne prošle nego rundi pre te.
Napašće ovde mid i igrači posle posla, dali su flash tu za specijalca koji je uleteo mid. Xerox ovde dobija odličan flash, pronalazi taj frag. Nije uspeo da uzme pušku, ali to sada nije toliko bitno. U ovoj rundi najvažnije je da vide da uzmu što više pušaka igračima posle posla i da možda čak i dobiju rundu, jer vidimo da je Baj samo pojačani pištolji i tri armora. Impuls ode u dosta zanimljivoj poziciji, ako dobije možda neki flash, može da nađe kill, mada ne verujem da ima u stvari dva flasha, jedan je na Slayu, jedan na Fajkusu. Pada Xerox, on je bio low, sada ode Uroš napada, Slay je tu spremio flash za Impulsa, kao što sam rekao, ali nije uspeo da nađe killa, zato AVN sa dva killa na Revenu i Urošu. Odličan deagle play njega, sada je ovde video i Pavasa na dugom koji se malo zbunio, ali izvući će tu i napašće najverovatnije konektor iz toaleta, da ih čeka Fajkus, spajaju tu Unkind i Pavas, čeka tu Fajkus, neće pronaći kill na Unkindu, očekivao je on to i sada imaju slobodan B site, vidimo već brzu rotaciju ovde s Lanesa koji je već na sajtu, gore se nalazi Javana sa tim diglom, možda može još nešto napravi. Slay spušta Pavasa na 77 health, ali ne pronalazi frag. Avana sada ovde 1 na 2 sa tim diglom, ne uspeva ništa da nađe i to je još jedna runda za posle posla. I dobar posao su napravili igrači TSGRS, pronašli su tri puške, sada oni imaju full buy i vidjet ćemo da li mogu nešto više da urade sada sa oružjem. Da, mislim da je Fajkus ostao previše agresivan tamo u konektoru na stepenicama, možda da je bio malo povučeniji da nađe jedan frag i to bi bilo u stvari 2 na 1 za CSGRS, ali dobro, dosta šteta ekonomije su naneli igrači CSGRS-a i odlično su to odradili igrači posle posla, Unkind i Pavas u duetu, pada Impuls od strane Ravena. I Fajkus će odmah naći taj refrag, odlično to odradio Fajkus ovaj put i vratit će to na 4-4. Sada specijalni agent ovde ka stepenicama u konektoru. Da vidimo da li oni mogu da nađu nešto, krenut će oni tamo ka midu, on i Unkind. Sada je Unkind samo jedini čovek ovde. Overili su tu blizu i vratit će se ka B, izgleda će ovo biti neki split B sa Shorta i Monstera. Xerox ovde u malo otvorenijoj poziciji, kad bi dobio flash, to bi bio kraj za Zekija. Neće biti dobar flash, Zeki prvi frag, ali odmah će to brzo refragovati Uroš. Sada Fajkus ovde sa AWP-om, da vidimo da li on može da nađe barem jedan frag. Promašić je ovde, bio je i Beo. Uf, odličan frag Fajkusa ovde, sada će i plantati bombu. Ovde Uroš, Andrija, da vidimo da li će biti iznenađen kada vidi onaj boost gore koji su odradili igrači CSGRS-a, međutim odustali su oni od tog boosta. Video je ovde, ja mislim, mora da je video Andrija, Fajkus je kako se šunja, jeste pašće Fajkus, Uroš mu drži tu desnu stranu. Sada Andrija samo treba da gleda sebi levu i odličan frag Uroša, ubija Slaya i to u glavu, ni manje ni više. AVN, da li može ovo da klače za svoju ekipu, ubiće jednog AVN. Ne može, Uroš će klačovati. Definitivno sam bio siguran kada je Uroš promašio da će to biti frag AVN-a, ali odlično to radi Uroš, sa samo 3 HP-a klačovaće za posle posla, osma runda za posle posla. Da, osma runda za posle posla. Pokušali su to da tako kažem, odbrane taj push, ali nisu uspjeli. Fajkus je našao odličan frag sa AWP-om, ali na kraju AWP nije uspeo to da reši. Uroš je klačuvo 1 na 1 i sada opet oni nemaju para za buy. Vidimo da imaju samo degle 1CZ i 2.57, a s druge strane poprilično lep buy posle posla. Unkind ovde pronalazi Fajkusa po ko zna koji put. Dosta je on dobio u tom duelu na tom B sajtu kad je Fajkus igrao kao teror. Unkind je tu dosta puta izašao kao pobednik. Čini mi se dva najstarije igrača u obe ekipe. Sigurno sam da je Fajkus u CSGRS-u, a ovde, ne znam, tu su negde. Ali video je sad Pavas tamo Impulsa koji preskače.
AVN je ovde u WC-u, trebalo bi da čuje igrača koji mu dolaze, Pavas je promašio, pogodio ga AVN jedan put, spustio ga na 51 health, ali Pavas je na kraju našao taj kill i sada napadaju ovde igrači posle posla. Impuls u dosta lošoj poziciji, ovde je Andrija sa lakim killom, Slaines opet tu igra agresivno i njega Andrija nalazi, odlično puca za sada, Jan Kajn sa posljednjim fragom u rundi na Xeroxu i poprilično sigurna runda za posle posla i zaista ono što nisam uopšte očekivao na te strani, ekipa posle posla pokazuje šta znaju i šta umiju. Da, AVN trenutno top frager za CSGRS, s druge strane Uroš je taj koji top fraguje za posle posla. Izgleda da se on vratio AVP-u, vidjeli smo Pavasa juče kako stvarno je bio dobar na kešu, a sada na overpassu Uroš će biti taj koji će igrati AWP, da vidimo sada Impuls, da li ovde, odličan timing za Andriju ili loš timing za Impulsa. Izaći će on i Pavas gore kod balona. Uroš je bio čovek koji je sa AWP-om prošao kroz konektor i evo ga na stepenicama. Sada Impuls definitivno čuo da je Andrija ovde pao. Da vidimo da li može Impuls da nađe taj frag. Opet loš timing za Impulsa i još jedan loš timing, ali izvući će živu glavu. AVN agresivan ovde na shortu. Ankain se javio tamo ka B sajtu. Da vidimo, Slay sada overava tamo iza kamiona kod banke, da li može da nađe nešto. Međutim, za sada ništa. Da će Slay ovde smoke na shortu. Da vidimo, spremaju se igrači, sprema se Uroš, izgleda samo. Koji frag ovde, Impulsa, pašće Pavas, odlično to odradio Impuls i dalje imaju smokove, otežat će ovaj push posle posla ka A sajtu i oni vide to i kreću na B sajt zajedno, tamo su Xerox i Fajkus, da vidimo šta oni mogu, imaju i dalje nade-ove, Fajkus odličan nade, pašće tamo kod Uroša, međutim samo 9 HP-a mu je skinulo. Odličan frag ovde Impulsa, dobit će taj duel s Urošem. Slay sada pravi frag, Andrija tamo u sajtu, ubiće Impulsa, ali Fajkus i Xerox su duetu zajedno. Uzet će još jednu rundu za CSGRS. Odlično, odlično, stvarno su odradili ovo igrači CSGRS-a. Da, Impuls ovde sa izvanrednim headshotom na Pavasu i komentarom u chatu Kaćki Kenny S, čovjek iz Kaća, ali dobro. Videli smo šta ume sa AWP-om, sam si spomenuo da smo ga videli da ume da dobro otpuca, to nam je sada i dokazao. I vidimo veoma brzu rundu ovde posle posla koji su već zauzeli ovo kratko i tu su odmah ispred B sajta. Očekujem uskoro neki napad, Uroš ovdje pronalazi Xeroxa, boostali su tu na kratkom preko smoka i on pronašao frag i odlučuju se da povuku nazad ka Monsteru. Fajkos tu čini mi se, to je opet onaj one way smoke koji je on dao, koji je prošao sada i Pavas pronalazi taj lag frag. Izašli su ovdje igrači posle na B side, Slaines pokušava tu nešto da nađe sa Heavena, daje Molotov da zaustavi plant, ali Raven ode u odličnoj već poziciji, neće to proveriti, AVN ni Impuls nalazi dva laka fraga Raven i sada Slaines sam protiv petorice, mislim da je ovdje krenuo ka AVP-u, a ne da reši ovo. Sasvim sam siguran da će Slaines ovdje sačuvati pušku, jer ne verujem da ovdje ne može ništa više da uradi. Možda to misle i igrači posle posla. Inače, neće pogleda. Slay se ušunja. Kakva je lisica. I uzme rundu za... Ne, to je Viktor. Lisica je Viktor. A ovo šta je? Veverica? On je Slovak. Dobro. Slay našao je dva fraga, ali to će biti sve. Ubija ga Andrija. Da vidimo, nije resetovana ekipa CSGRS-a, koliko toliko imaju da kupe barem na 3 čoveka i odlučuju se da ne urade tako. Ipak će ići oni eko, AVN full eko, pošto ima samo 1400, imaće malo loši buy u sljedećoj rundi. I kreću, sada igrači posle posla znaju da ekonomija CSGRS-a nije baš u najboljem stanju i krenuli su brzo ka shortu. Sada Uroš ovde predvodi svoju ekipu, da vidimo da li može naći jedan frag, naći jedan, naći drugi.
Da li može još nešto? Xerox će ubiti Uroša. Sada je video Slay ovde. U, odlična glava Slaya. U, odlična glava i Xeroxa. Xeroxa dve glave, Xeroxa tri glave. I uzet će rundu ovde za CSGO RS. 15. runda Zekija. Svaka čast Svojiću, verovatno. Čekaj, svaka čast Svojiću koji je ovo uhvatio sve fragove, pokupio ovde Xeroxa, nevjerovatna tri headshota na kraju. Slay je, čini mi se, ovde isto pomogao iz Monstera i njega su gledali igrači posle posla i zato je Xerox bio u poziciji da nađe ta tri headshota. Svaka čast. I to je 15. runda za CSGRS, još jedna im fali da dobiju ovaj meč i sada više igrači posle ne smiju da naprave ni jednu grešku. Dosta su oni ovde bezobrazno krenuli ka B sajtu, napali su, ali imala je odgovor ekipa CSGRS na to. Vidimo sada ovde spam ka B sajtu. Slaynes je dao nade koji je spustio. Ok, Unkind je već bio low, ali čini mi se da ga to još više spustilo na samo 6 health-a. Pavas isto dobio nade i ostaje na 62, tako da će to biti, da kažemo, dva laka fraga za igrači iz CSGRS. Xerox daje flash ovde za Monster, zaustavljaju ovaj push igrači CSGRS. Posle napokon napadi ovaj B sajt. Xerox pronalazi Andriju, Fajkos je tu da nađe Pavasa koji je skinuo pre toga Xeroxa. Slay sad ovde iz Heavena ne vidi igrače, ostali su samo 2 na 4 sada, Unkind sa samo 5 health-a. Da li mogu nešto više da urade? Pada Unkind i ostaje sad sam Uroš 1v4 protiv svoje bivše ekipe. Pronalazi jednog igrača, Uroš, ostala su još trojica i nalaze su u dosta dobrim pozicijama. Da, ostaje samo Uroš 1 na 3 i ubiće ga Unkind.